Izgleda kao da je sve poplavljeno, ali nije. Za iskusne alase postoji prolaz. Oni znaju da je vrh poplavnog talasa kod Beograda, ali ne strahuju. Trenutna situacija sa kotom je 593 cm na zemlju. Ne očekujemo rast vodostaja u naredna dva dana cm ili dva. Ne očekujemo da dotaknemo kotu 600 cm. U ovom trenutku nema nikakvih problema. Prognoze su sada postale potpuno tačne i ne očekujemo nikakve probleme više. A problema je moglo da bude i to velikih. Ali uz malo sreće i koordinisan rad svih službi izbegnuta je katastrofa. Samo u Nemačkoj su posledice ovog poplavnog talasa oko 10 milijardi evra. To što mi danas nemamo poplave ovde je posledica toga što njihova odbrana od poplava nije izdržala i oni imaju ogromne štete. Zaočekivati je da pre svega Nemačka kao najsnažnija zemlja Evropske unije već koliko sutra počne da ulaže ogromna sredstva u zaštitu od poplava i po nekim kalkulacijama može se očekivati već u narednoj godini iznos od nekih 5 milijardi evra. Nemačka će se odbraniti od poplave i sva ta voda će krenuti nizvodno i nažalost doći kod nas. Prošle godine urađeno je 450 metara nasipa u Zemunu, koji je udaljen od zaleđa tako da i podzemne prostorije ugroženih kuća štiti od poplava. U planu je da se uradi još 300 metara nasipa u Zemunu. Da je taj poplavni talas došao do Beograda, u tom intenzitetu, kako su mi rekli, nadležni pančevački rit bi bio maltene zbrisan, a voda na Novom Beogradu bi došla maltene do prvog sprata. To su ogromne štete, to su štete koje se mere i u našim uslovima stotinama miliona evra i zbog toga svaki dinar koji uložimo u zaštitu od poplava je dinar koji ulažemo u budućnost i koju ulažemo u našu imovinu i imovinu svih Beograđana. Najkritičnija tačka u Beogradu je kod kule Nebojše na Dorćolu. Pored toga ugrožen je i deo od železničkog mosta do sajma. U sektoru za vanredne situacije kažu da se 1 evro uložen u zaštitu od poplava i požara vraća desetostruko više.